Početkom 2021. godine Me Too pokret je konačno došao u Srbiju. Kako su se vesti širile, čule su se glasne poruke podrške. Ali, u isto vreme su dolazile i drugačije poruke. U javnosti je otvoreno i to pitanje zašto Danijela Steinfeld sve ove detalje nije iznala ranije. Koliko je hrabrosti i vremena potrebno da žrtva progovori? Ali uvek nekako to pitanje ispliva na površinu, zašto se ranije o tome nije govorilo. Poznata rečenica, pa dobro, zašto tek sada ovo kažeš? Pojavila se u javnosti podjednako brzo koliko i sam pokret. Većina ljudi je to pitanje postavljalo iz istinskog neznanja, pokušavajući da shvate zašto tek sad. Mi smo odlučili da im pomognemo da razumeju. Tako je nastala kampanja Kad budeš bila spremna. Odlučili smo da pružimo podršku žrtvama nasilja i da na LED bilbordu u pešačkoj zoni centra Beograda komuniciramo našu poruku. Na bilbordu se nekoliko sati pojavljivao ispis kampanje, slovo po slovo, reč po reč, sve dok ceo ispis nije bio vidljiv na kraju dana. Želeli smo da vizuelno objasnimo ljudima da je žrtvama seksualnog nasilja potrebno vreme da izađu u javnost i da će reći svoju istinu kada budu bile spremne da to urade. Svako slovo u ispisu je unikatno. Na ovaj način smo hteli da pokažemo da je svaka žrtva i svaka priča različita. Tipografiju za ovaj projekat je radila poznata tipografkinja Jana Oršolić. Ceo proces pojavljivanja poruke smo snimili i pretvorili u kratak film koji smo objavili na društvenim mrežama. U roku od 24 sata društvene mreže su postale ljubičaste. A onda se desilo nešto što nismo mogli da zamislimo. Novinarka se pridružila kampanji Kad budeš bila spremna i iznela traumatično iskustvo koje je imala u bolnici Narodnog fronta. Kako su izlazile nove žrtve, nastala su nova pitanja kod ljudi. Zato smo odlučili da u saradnji sa Mikser festivalom dodatno edukujemo širu javnost. Kampanja je nakon ovoga postala pokret. Izašlo je bezbroj članaka, bezbroj objava na društvenim mrežama, stotine tweetova, stotine hiljada pregleda. Dobili smo podršku od velikog broja javnih ličnosti. Nekoliko TV gostovanja i intervjua u prime time. I nakon svega ostvarili rič od preko 3.500.000 sa budžetom od 0 evra. Ali za nas su najveći rezultat bili komentari koje su ljudi ostavljali. A mi na to nismo bili spremni.